našem ljudi, dobrošli još imali novi klip. Danas ljudi, kao što se vidi po naslovu klipa, danas ću vam ispričam jedan story time što mi se desio u školi. Inače, klipova nije bilo dugo, to će biti objašnjenje. Inače, ako želite još story time-ovo, bacite obavezno like. Želim da vidim 20 lajka na ovom klipu i cilj mi je da dođem na 400 subscriber, tako da, koji je 12. februara, tako da možda krenu. Sve ovo ću ja da pokušam da vam demonstriram preko Painta. Ovo je podloga, to je isto onaj vrhovnik. I sad, ovo je moj drug. Kak je lep. To mi je drug. A ovo sam ja. To sam ja. I sad, ovo ovdje je nastavnik. Sa njegovi brkčići i to je on. Tako. I ovo mu je neka torba. I on je ovdje kod dežurnog učenika. I sad on je dežurni učenik, nešto pričaju. I mom drugu i meni padne na pamet da mi odemo kod njega i da mu čestitamo 8. marta. Sad, druga scena. Evo ovako. Isto sve ono. I on i dalje stoji ovdje kod dežurnog učenika. Evo mu opet torba. A dežurni je ovdje. Da kažemo da je to, mislim. Ja zobićem njega. I dođem njemu ovdje. I sad ovo sam ja. I ja sam dobar dan, nastavniče, kako ste ono? On dobar dan. I zbog sa vaše genije dođe i kaže nastavniku srećan 8. marta. Gdje to ima? I onda meni nastavnik kažu meni, dečko, jesi ti normalan, jel ti vidiš ove brkove, znači vidiš ti ovo brkovi? Ja, aha, vidim. I on kaže, mali, ja je vama. Znači da vam to pokažem treću scenu. Tako. I došli smo kod onih ulaznih vrata, znači to su ta vrata ulazna. Ja sam stao pored njih. To sam ja samo onako srećan što sam rekao nastavniku kao debil. A ovo je on. Naravno ponovo s njegovi vrhovi. To je on. A on je moj drug i otišao, znači on nije teo da kaže, na kraju samo ja rekao. I sada on meni, dečko, jesi normalan, ti znaš šta si mi rekao, ja sam muškarac, ti vidiš ove brkove. To je rekao po drugi put. I on mene samo dade za vrata. Nastavnik mene za vratu uvati me, znači debila. I on to mene uhvati za vrat. I ono, ne mogu da verujem, ja ovako s mojom rukom preko njegove ruke i posle njegove ruka bila ovdje. Znači, mislim ono, pusti ruku dole. I ja njemu kao, prijavit ću vas kod direktorke, ono, za nasilje. I on ode nazad u kancelariju. To je kancelarija. I on otišao u kancelariju, a ja otišao napolje. Sad, četvrta scena. Ja napolje izlazim sve ono. Izlazim ja napolje. I moji drugovi sad svi ono dolaze do mene. A meni je vrat crven, mislim to mi je krv, ali od tezanja. I sad svi moji drugovi štabela ono, ko je svaki normalan drug, mislim sad svi, sve ih to zanima i evo sad to svi dolaze ka meni.
ovako. Ko da ne znam nija šta. To su oni. I sad oni svi dolaze ka meni. Svi onako trče ono. Ja im to ispričam šta bilo ovo ono. Inače to je bilo prošle vojne. A mi smo se trenutno 8. razred, imamo još story time-ova pošto pravimo mnogo ogromno sranje i onda ako bude 20 lajka onda nastavljam serijal. Sa onim meni šta bilo ono. Ja sve ispričam i odemo na fizičko. E sad, tu je već škola bila gotova za danas. I sad, kako je škola bila gotova, već je večer, ja i moj drug, evo ga moj drugi drug, i idemo na rođendan kod drugarice. Ovo sam ja. Sve onako, ovo su nam neka mašnice, šta su već. I mi krenuli i ja ono sretnem nastavnika. To je on. To je nastavnik. Sad priđe on meni, priđe on njemu. Dobro večer, kaže meni, izvini za ono danas, sve to. Ja kažem, ma nema veze nastavniče, izvinite vi, ja sam kriv, pošto faktički jesam ja bio kriv. I ja mu se tu izvinim sve to. I mi pružimo ruke. Tako, pružili smo ruke. I sad, išli smo na svoj put. Mi je tišli na rođendan na sve to. I sljedeći dan u školi, pošto smo imali ponovo hemiju, učionici, ovdje on. Bez brokova nema ništa. A ovdje smo mi. To su te kao klupe, ono. Stolice. I tu smo sad mi. I on pita, kaže moje ime. Ja ostanem. Da kažem da sam ja ovdje. I ja ostanem. I on meni. A ti si najmali fini. Dobro, aj ti već imaš ocenu, ajde sedi dole. A faktički sam imao ocenu, pošto sam 2 dana prije toga bio je već odgovarao i onda ono. I tu se završava ova priča. To smo mi, ono, bili smo posle okej, imao sam 5 hemije i eto. Ako vam se svidio klip, obavezno bacite sub. Možete slobodno i like. I slobodno možete neki fin komentar. I još mnogo zabavno. Eto, nastavnik je poslije bio okej, i onda on je već sad u penziji. Inače on je bio stariji nastavnik, malo stariji, znate, ali dobro. I eto, to pa sve bilo okej, to je to ljudi, volim vas, pozdrav!